Poštovane kolege narodni poslanici, uvaženi predsedavajući, uvaženi građani Srbije, moje prvo poslaničko pitanje u ime poslaničke grupe Srpskog pokreta Dveri usmereno je ka nadležnom javnom tužilaštvu, koje pitam kada će reagovati i krivično procesuirati predsednika vlade Republike Srbije Anu Brnabić za antiustavno delovanje protiv teritorijalnog integriteta i suvereniteta države Srbije. Nekada u krivičnom zakoniku ova dela koja je počinila Ana Brnabić nazivala su se izdajom i veleizdajom, ali su ta krivična dela izbačena iz krivičnog zakonika i ostalo nam je samo tužilaštvo koje može da deluje zbog kršenja ustava i povrede teritorijalnog integriteta i suvereniteta države Srbije. Mi smo doživeli da je predsednik vlade Republike Srbije Ana Brnabić izjavila da je Kosovo bilo srpsko i Srbija, što znači da više nije, izjavila da nema kompromisa sa Albancima bez ako mi tvrdimo da je Kosovo i Metohija deo Srbije. To znači da ona misli da Kosovo i Metohija nisu deo Srbije, da krši svoju zakletvu predsednika vlade Republike Srbije i da treba da bude krivično gonjena. I ja koristim ovu priliku da je pozovem da uradi jedini mogući moralni čin, i to je da podnese ostavku na mesto predsednika vlade Republike Srbije ako misli da Kosovo i Metohija nisu Srbija i da kompromis sa Albancima podrazumeva odricanje od Kosova i Metohije. Ona bi bila odličan predsednik vlade, ali u nezavisnom Kosovu, s obzirom da se slaže sa tim da je Kosovo nezavisno i da više nije Srbija. Ovo je skandal i moramo hitno reagovati i ne dozvoliti da najviši državni funkcioneri krše ustav i odriču se Kosova i Metohije. Pitanje za predsednika Srbije Aleksandra Vučića: komu je dao mandat da u nedelju ide u Brisel i razgovara sa ratnim zločincem, teroristom i separatistom Hašimom Tačijem? Da li je ikada od ove Narodne skupštine Republike Srbije dobio mandat? Da li je ovde ikada predstavio svoju platformu za pregovore? Da li mi znamo o čemu on tajno pregovara sa svetskim zvaničnicima i o čemu tajno pregovara sa šiptarima sa Kosova i Metohije? Da li su tačni izjave Hašima Tačija i njegovog savjetnika Malićija da se sprema konačni pravno obavezujući sporazum o priznanju lažne države Kosovo, da su od nedelje ovo finalni završni razgovori na tu temu i da će Kosovo nakon ovih razgovora postati član Ujedinjenih nacija i član NATO-a? Da li, dakle, Aleksandar Vučić sa tim mandatom i komu je dao taj mandat ide u Brisel da bi dalje spašavao svoju političku karijeru i ispunjavao obaveze koje je preuzeo kada su ga njegovi zapadni mentori doveli na vlast 2012. godine? Jer, poštovani građani Srbije, ne zaboravite, Aleksandar Vučić nikada ne bi došao na vlast da iza njega nisu stale zapadne strane ambasade i podržale njegov dolazak na vlast, zato što je on prihvatio čak ono što Boris Tadić nije želeo da prihvati, a to je da se odrekne Kosova i Metohije i da prizna lažnu državu Kosovo. Što ovih dana doživljavamo finale i u narednim mesecima, zarad opstanka Vučića na vlasti, on će očito biti spreman da potpiše sve što će mu biti potureno u Briselu. I da ne bude samo kritika, ja evo i predloga za ministra inostranih poslova u formi pitanja, naravno, i predsednika države, država Srbija treba da pozove rusku vojnu misiju koja bi došla na prostore Srbije i Kosova i Metohije i učestvovala u zaštiti srpskog stanovništva pred najavljenim progonima, posebno na severu Kosova i Metohije. Jedino rešenje da se zaštiti bezbednost građana Srbije na Kosovu i Metohiji jeste dolazak ruske vojne misije, koja bi bila između ostalog stacionirana i na Kopaoniku i koja bi omogućila sigurnost za građane Srbije koji žive na Kosovu i Metohiji. Ja sam duboko uveren, pošto aktuelni predsednik Srbije Aleksandar Vučić ima odlične odnose sa Vladimirom Vladimirovićem Putinom, predsednikom Ruske federacije, da bi Ruska federacija automatski prihvatila dolazak ruske vojne misije u Srbiju, koja bi garantovala bezbednost građanima na Kosovu i Metohiji. I odmah da dam i završni predlog, čim se povuče KFOR i NATO pakt sa Kosova i Metohije, tog trenutka da se povuče i ruska vojna misija koja bi ovim povodom trebala da dođe. I konačno, kada će vlada, da kažem, ispuniti svoje obećanje o smanjenju akcize
na gorivo u Srbiji. Evo, 7 dana je prošlo od tog obećanja, nema više protesta, a nema ni smanjenja akcize. I kada će ministar Stefanović da nam objasni kolika je to količina eksploziva koja je dovoljna da se podmete za nečije ubistvo, a da ne ugrozi živote ostalih građana u centru grada prilikom te eksplozije. Kolega Obradović. Hvala.